Za sve vas koji ste nam se tek sada priključili, broj telefona na koji nam se možete javiti je 011-265-0485. Meni se sa mnom u studiju takođe i dalje gospodin Vladan Glišić ispred Narodne mreže. I evo, da negde pričali smo o izborima u Aranđelovcu, ali da kažemo šta zapravo vi očekujete da će se dogoditi i da li očekujete da će recimo biti izborne krađe, kao što svi očekuju i kada su u pitanju izbori u Beogradu i izbori u ovih pet opština u Srbiji. Malo pre smo pričali, ovakav izborni sistem je krađa sam po sebi. Ovakav partijski sistem je isto krađa sam po sebi. E sad, što se tiče konkretne krađe na biračkim mestima, tu je, kad su lokalne sredine u pitanju, kao što je Aranđelovac, koje su relativno male, dosta lako iskontrolisati taj proces ako imate ozbiljnu organizaciju. Sad, naravno, preko puta jedne tako glomazne stranke kakav je SNS, mi smo morali napraviti jednu širu koaliciju na čelu sa Narodnom mrežom koju ja predstavljam i nosim listu i kandidat sam za predsjednika opštine. Tu je stranka Bolja Srbija, Dragana Jovanovića, predsjednika opštine Topola. Tu je Narodni slobodarski pokret gospodina Miroslava Parovića i tu je Srpska radikalna stranka. Tako da ćemo mi pokriti biračka mesta i nećemo dozvoliti nikakvu krađu za Aranđelovac. Beograd je naravno mnogo teži i ja tu ljudima u Beogradu kažem nekim je Bog u pomoć da to pokriju. Mada realno i Beograd je zbog mnoštva političkih aktivista lakše kontrolisati. Najteže je kad imate republičke izbore kontrolisati u mestima gde ne postoje više ni političke organizacije koje nisu deo SNS-a. I tu je u tom fizičkom smislu mogućnost krađe veća. Međutim, jeste odgovornost nas koji smo ušli u politički proces da napravimo organizaciju koja može da isprati te izborne radnje i da pokrije sve to i da ima kvalitetne ljude, jer ne zaboravite, mi smo došli u situaciju da je politička ideja i ideja bavljanja politikom toliko se raspala da danas možete kupiti ljude i na biračkim mestima sa par hiljada dinara, možete kupiti glasove sa par hiljada dinara. Znači, sve su to nedopustive stvari koje moraju da se menjaju. I mi iz Narodne mreže sa našim prijateljima ćemo u narednom periodu, kad se otvori pitanje republičkih izbora, izaći sa jednim nizom mera i u izbornom, i u medijskom, i u partijskom modelu koje treba da to promene. U Aranđelovcu mi smo već ušli u konflikt sa Srpskom naprednom strankom i lokalnom vlašću. Zabranili su nam jednu tribinu, ukinuli su nam struju u prostorijama, tako da sve to govori o njihovoj nervozi. Da, krenulo je. Oni objašnjavaju kako to, pa nije to to. Ne možete držati tribinu u muzičkoj školi, pošto trenutno je to sala u kojoj Skupština opštine Aranđelovca zaseda. Znači, zamislite, vi imate organ koji se bavi suštinski politikom, gde predstavnici političkih stranaka kao odbornici govore na svaka 2-3 meseca i to može da se odvija, ali ne može jedna tribina koja se bavila ne političkim temama, nego radničkim zakonodavstvom. Jer mi u Aranđelovcu imamo mnoštvo ljudi koji su u procesu stečaja iz firmi koje su otišle u stečaj, onda u privatizaciju, ostali bez ikakve nadoknade. I sada postoji predlog kako to da se reši. Gospodin Dragan Jovanović, kao narodni poslanik, će to izneti u Skupštini Srbije, da se reši budžetsko. Tih ljudi u Srbiji ima oko 120.000, da se reši njihov problem. Mi smo o tome hteli da pričamo na toj tribini. Međutim, SNS lokalna vlast je tu tribinu zabranila sa nekim besmislenim izgovorom, a u isto vreme su ukinuli struju u prostorijama, ne samo nama, nego mnogim društvenim organizacijama, između ostalo i Kuda Braševiću. I onda smo mi izašli i rekli, svi iz opozicionih stranaka, rekli smo, ljudi, vratite struju tim ljudima da ne trpe Kancelarija za mlade, Udruženja za manjinska prava, Kuda Brašević, neka oni bar mogu da rade, a mi vam obećavamo da iz tih prostorija nećemo raditi kampanju. Jer mi sad smo već krenuli u narod i mi u narodu možemo da radimo i bez tih stranačkih prostorija. Tako da u tom smislu uputili smo im izazov, imamo jasnu ideju šta želimo, jer ja smatram da svako od nas koji se bavi politikom mora da na konkretnim stvarima, a to je najbolje u lokalu, u svojoj sredini, isproba to šta može da uradi. Ne znači da ćemo mi napraviti neki veliki rezultat, ali se bar borimo i promišljamo o tom gradu, o toj opštini koja je moja Aranđelovačka opština. I tačno znam da ono što je urađeno po pitanju agrara u Topoli, i što je izuzetno dobro urađeno, i to znaju svi koji tamo žive, i mnoga sela Aranđelovačke opštine, treba primeniti i u Aranđelovcu. Ono što je predviđeno kao turistička destinacija, to je Oplenac i Orašac, to je Aranđelovac i Topola, treba spojiti i raditi na tome da mi nastupamo prema turistima na isti način i da napravimo jednu ozbiljnu turističku ponudu. Znači, te dve stvari su bitne za razvoj i Aranđelovca i Topole. Topola je već napravila iskorak u tom planu i mi sad samo pokušavamo da to primenimo i na Aranđelovac. Znači, ono što je dobro urađeno u prethodnom periodu, uopšte mi nije problem da priznam ljudima iz lokalne vlasti da su dobro uradili. Međutim, oni dalje nemaju kapacitet za razvoj Aranđelovca. Aranđelovac ne može da čeka, mora da se uključi u taj dinamični razvoj u koji je Topola već krenula. I tu je Dragan Jovanović kao saveznik koji će u tome učestvovati vrlo poželjan. Gospodin Miroslav Parović sa svim svojim međunarodnim vezama, jer je povezan sa svim ovim pokretima suverenističkim od Nacionalnog fronta preko Alternative za Nemačku, Slobodarske stranke u Austriji, Republikanske stranke u Francuskoj, sa ruskim raznim organizacijama, je neko koji ima dobre veze sa stranim investitorima koji su
patriotski opredeljeni, evropski, a ne onako kako su se ponašale multinacionalne korporacije. Takođe oni sa nekim lokacijama koje bi mi spremili u Aranđelcu mogu da dođu da ulože. To će samim tim podići kvalitet ponude našim zaposlenima, to je budućim zaposlenima, sadašnjim nezaposlenima u Aranđelcu. I to su stvari koje su konkretne i tačno merljive sa kojima mi idemo u izbore. Znači, malo pre smo pričali o velikim nacionalnim temama, o tome kako treba rešiti problem izbora i partijskog sistema i medijskog sistema u Srbiji, ali na lokalu u Aranđelcu treba raditi konkretne stvari koje pomažu ljudima da dođu do posla, a da taj posao ne bude ropski kakav je danas, već da bude takav da im omogući da se posveti i svojoj porodici i da na kraju uživaju u jednom prelepom gradu kakav je Aranđelac, da uživaju u tom šumadijskom kraju koji je naslonjen između Venčaca, Bukulje, Oplenca i Kakosmanja i ostalo, da jednostavno imaju kvalitet života koji nije čak, ako obezbedite te bočne stvari, on nije samo u tome koliko para donesete kući, već u tome da kad te pare donesete kući, sa tim parama izmamite osmeh na licu svojih ukućana, ne zato što ih plaćate, već zato što imate vremena da opušteno s njima živite. E, to je ono što treba svaka politička opcija da razmišlja kada vuče poteze. Znači, naše je da rešavamo probleme i naše je da napravimo kvalitet života bolji ovom narodu. Ne čak ni da donesemo što više para. Jer što više para, ako nisu pametno raspoređene, mogu još veću nesreću da naprave. Naše je da pametno upravljamo sa resursima, a mi u Aranđelcu imamo plan da to pokažemo na lokalu kako se radi. Pa vidjet ćemo šta će se dogoditi. Ja se nadam da ćemo se vidjeti još jednom pred izbore i da ćemo razgovarati samo što se dešava. Da, obzirom na to da se gledalci javljaju pa pričaju da je na lokalu možda i gora situacija nego kada govorimo o stanju u čitavoj državi, jer tu već dolazi do nekih i ličnih obračuna i svi se znaju i mafija se po gradovima, zato se tako izrazimo, ali zaista je tako. Da, veliki su sukobi. Drugo, što strašno je stanje kad odete dalje po Srbiji, kad vidite kako je sve umrtvljeno, kako je sve propalo, to je u stvari posledica i te demografske katastrofe koja je najveći problem Srbije, jer vi kad nemate ljudi, vi nemate ni kreativni potencijal, nemate ni odbrambeni potencijal, nemate ni privredni potencijal, ne možete vi da razvijate privredu jedne zemlje ako nemate ljudi. Ljudi su ti koji stvaraju višak vrednosti. Hvala vam, gospodine Glišiću, na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, sledi kratka pauza, pa nastavljamo dalje. Meni od angažovanja u politici egzistencija ne zavisi. Ja sam izdvojio barem jedno tri moguća kandidata koji za vas stoji. Dakle, jedan je NATO, jedan je Sergej Lavrov koji nudi 5 miliona evra i tu su Muslimanska braća, ne znam da li ima i neko četvrti. Čiste vi čovek, gospodine Jeremić. Ne bi škodilo da aktuelni predsednik, bivši premijer koji je to sve zakuvao i objasni zašto je tako nešto uradio, jer do sada nismo čuli ni jedan jedini, ni jedno jedino objašnjenje. Evo, ovo je razotkrivanje, predsednik uvek stoji poziv da dođe i da kaže... Ja sam uveren da će doći koliko sutra. Šta znači pravno obavezujući sporazum koji ćemo potpisati sa sopstvenom južnom pokrajinom, jel tako mi je, tako doživljavamo? Ajde da budemo, da potpuno pojednostavimo. To znači Kosovo u Ujedinjenim nacijama. Mi danas u Srbiji imamo problem što se suočavamo sa elementarnom nepogodom, sa jednom nenormalnošću. Da li je vaša supruga Nataša Jeremić, nekada novinarka RTS-a, najveći narkobos na Balkanu? U ponedeljak u 22 časa pogledajte emisiju Samo slovenski sa Milošem Stojkovićem. Gosti Sanda Rašković-Ivić i Borko Stefanović. Repriza u utorak u 23 časa. Ostanite uz našu Balkan televiziju. Moje veliko zadovoljstvo, meni se pridružila Milica Đurđević, član predsjedništva Zavetnika. Pričamo o njihovoj nedavnoj poseti Rusiji, ali i o mnogim drugim planovima za budućnost. Pre svega, Milice, dobar dan, dobrodošla.
Bolje vas našla i hvala vam na pozivu i ako dozvolite, ja ću pre svega iskoristiti priliku da čestitam danas svim građanima i pravoslavnim vernicima praznik Svetog Nikolu, da čestitam slavu onoj polovini Srbije koja slavi, naravno i svojoj porodici, da ime svojoj porodici Đurđević i Živković. I naravno da svima poželim da ovaj praznik iskoristimo, da se okupimo, da podsjetimo sebe da je najvažnije to jedinstvo i ta zajednica i da u miru i blagostanju provedemo Svetog Nikolu i dočekamo predstojeće božićne praznike. Da, evo da, ja sam rekla da ćemo pričati o vašoj poseti Rusiji. Koji je bio cilj? Da, pa evo, mi smo se vratili pre nekoliko dana iz Ruske federacije. Imali smo tamo veoma važne posete, ali su još važnije poruke koje nosimo u Srbiju i ono što mogu na početku da kažem jeste da je Ruska federacija u potpunosti na srpskom stanovištu, u potpunosti spremna da zaštiti interese Srbije pred međunarodnom zajednicom i da nedvosmisleno podržava sve ono za što se i mi zalažemo, pre svega oko očuvanja Kosova i Metohije u sastavu Srbije, oko naših ekonomskih i privrednih interesa, oko naših bezbednostnih interesa i svemu onome što je uopšte važno za položaj Srbije kao države u ovim velikim izazovima sa kojima se suočavamo. Mi smo otišli u Rusku federaciju sa ciljem da predstavimo našu platformu o Kosovu i Metohiji, nešto ću kasnije naravno reći o tome. Otišli smo pre svega u centralu Jedinstvene Rusije sa kojom imamo već saradnju dugi niz godina, jer gospodin Sergej Železnjak, koji je u administraciji predsjednika Putina i uopšte u administraciji Jedinstvene Rusije kao vladajuće partije, zadužen za odnose sa Balkanom, je bio i naš gost u Beogradu i mi smo i ranije odlazili tamo i naša omladina je i potpisala i sporazum o saradnji sa omladinom Jedinstvene Rusije, ali sada je povod svakako bila situacija oko Kosova i Metohije i platforma sa kojom su zavetnici nastupili. U centrali Jedinstvene Rusije smo razgovarali svakako o situaciji na Kosovo i Metohiji, ali i o nizu drugih pitanja, pored pritisaka NATO pakta da Srbiju uvuče u svoje članstvo, o produbljivanju naše saradnje na kulturnom nivou, na ekonomskom nivou i tako dalje. Ali ono što je takođe važna poruka koju nosim iz Moskve je poruka koju smo čuli od strane predstavnika Ruske državne dume. Dobro. Jer mi smo sada bili gosti u Ruskoj dumi. Primio nas je predsjednik odbora za verska pitanja, za pitanja saradnje sa međunarodnim, uopšte na međunarodnom polju. Neko ko se bavi dosta Balkanom, ko je u potpunosti upoznat, dakle gospodin Gavrilov, koji je inače i dolazio ovde u Srbiju i prisustvovao i poslednjoj liturgiji pokojnog patrijarha Pavla na Kosovu polju. I oni i tekako se identifikuju sa našim problemima i svesni su sa čime smo mi danas suočeni, sa kakvim pritiscima i nedvosmisleno pružaju podršku Ruskoj federaciji, Srbiji zapravo. A ono što je za nas važno jeste da oni u nama vide jednu budućnost srpske političke scene i njihova poruka je bila da im je drago i što vide i mlade ljude, obrazovane ljude koji žele da ostanu u Srbiji, da se bave njenim nacionalnim i državnim pitanjima i koje oni prepoznaju kao svoje partnere u budućnosti i nosioce od najodgovornijih državnih funkcija. Jer stiče se utisak da je iz Srbije jedini način otići i kupiti kartu u jednom smeru i da ovde zapravo mladi ljudi ne žele da se konkretnije posvete nekim ozbiljnijim temama. Mi zapravo demantujemo takav jedan utisak i iz Rusije nosimo zaista ohrabrujuće vesti. Pre svega, Rusija je spremna zajedno sa svojim saveznicima u okviru BRICS-a da u potpunosti stane na stranu Srbije i zbog toga naša poruka jeste da mi nemamo nikakav razlog da žurimo sa nekakvim iznuđenim trajnim rešenjima oko situacije na Kosovu i Metohiji. Jel postoje neka trenutno rešenje, ako već ne možemo da govorimo o trajnom? Da, pa evo ovako, činjenica je da smo mi u platformi obradili temu uopšte i sada kratkoročnih rešenja, ali i dugoročnih. Ja ću samo napraviti kratak uvod. Mi smo sa platformom izašli pre nekoliko nedelja, predstavili smo je javnosti u Srbiji i naša platforma o Kosovu i Metohiji je odgovor na unutrašnji dijalog, jer mi nismo želeli da učestvujemo u unutrašnjem dijalogu. Znate kako, u unutrašnjem dijalogu se pojavljuju subjekti koji, poput recimo tog jednog kvazi profesora Kutlešića koji poziva na sklapanje realne unije između Srbije i takozvano Kosova, što podrazumeva da Srbija prizna takozvano Kosovo. I sada, kada bismo mi seli za takav jedan sto gde se pojavljuju takve rešenja i takvi predlozi, mi bismo njihovim predlozima dali legitimitet. Mi u tome ne želimo da učestvujemo i smatramo da uopšte ne treba da se dovodi u pitanje da li Srbija treba da nastavi da čuva svoj integritet. Mi jedini dijalog koji želimo da vodimo jeste kako da obnovimo poluge suvereniteta na Kosovu i Metohiji, a ne da li treba, jer tako nešto nije upitno. Koji je dijalog u ovom trenutku realniji?
Pa u ovom trenutku se nameće jedna briselsko-vašingtonska vizura realnosti koja pokušava svima nama da nametne utisak da je na Kosovu i Metohiji situacija bezizlazna. I mi smo zapravo želeli kroz našu platformu da pokažemo da Srbija i tekako ima puno prostora da preduzme određene korake i da nije sve to tako kako se stvara utisak. Evo recimo, pre svega je važno i to želim da pomenem, mi smo sada u Ruskoj Federaciji bili u poseti upravo onih dana kada je Rusija obeležavala veliku i značajnu pobedu nad terorizmom u Siriji. Mi smo preneli čestitke jer smatramo da je ta pobeda veoma važna i za čitav Balkan i da šalje nama poruku na koji način je Ruska Federacija spremna da zaštiti svoje saveznike čak i u nekim takvim zaista daleko rizičnim situacijama, velikim izazovima, velikim sukobima za koje se nadam da će Balkan barem u ovom veku zaobići. Ali naravno da je to i poruka promene geopolitičkih prilika. Mi smo doskoro imali jedan unipolaran svet u kome su Sjedinjene Američke Države apsolutno diktirale čitav sled događaja na geopolitičkoj mapi i to se promenilo. Mi u platformi iznosimo podatak da je recimo do 2020. godine, kako tvrde američki biznis magazini, dakle mi ne navodimo ruske izvore, mi ne navodimo srpske. Američki biznis magazin kaže sledeće. 2020. godine Kina će biti najveća svetska ekonomija, Rusija će biti u prvih pet, Indija će biti treća. Naravno da će Amerika i dalje ostati veoma važna i značajna, ali ona će biti samo jedna od ekonomskih velesila. Dakle, glas naših saveznika će biti daleko više na međunarodnoj sceni zapažen, važan i uopšte će moći da otvori i prokrči neke puteve koji su za nas bitni da mi u vremenu koje dolazi zaštitimo svoje interese. Imali smo situaciju i to je podatak koji iznosimo u našoj platformi. Za samo tri godine poslednje. Samo dve države je priznalo takozvano Kosovo. Više je zemalja koje su povukle priznavanje. Imali smo situaciju sa Gvinejom Bisao, sa Surinamom. Ovdje su se u Srbiji mnogi podsmevali i rekli su pa Surinam je tamo neka nebitna država. Pa ako je Surinam nebitna država, zbog čega je Velika Britanija odmah uložila diplomatsku protestnu notu Surinamu zbog takve odluke? Dakle, naši neprijatelji, ljudi koji imaju interes u stvaranje nezavisnog Kosova, mnogo više predosjećaju na koji način se stvari menjaju nego mi sami. Vidimo panične reakcije Prištine, to pokazuje da su oni svesni da je njihov projekat propao i da jedina zemlja koju sada mogu da primoraju da prizna njihovu nezavisnost jeste Srbija. Dakle, oni više ne mogu da pronađu ni jednu zemlju koja će da legalizuje secesiju i oni sada idu u posljednju završnu jedinu fazu koja im preostaje, jeste da pokušaju da primoraju tako nešto Beograd. Dobro, to je za njih najvažnija faza. To je za njih najvažnija i jedina. Znači, na nama je odgovornost. Moramo da budemo svesni. Takozvano Kosovo nikada neće postati država ako se mi sa tim ne saglasimo. Znači, mi smo ti koji možemo... Ali ne pitamo se milice, ni vi, ni ja. Ni nažalost ne pitaju se građani Srbije. To su nam dokazali milijon puta do sada. Slažem se i naravno to je nažalost tako. Čak je u izbornim kampanjama su ta pitanja skrajnuta da oni ne bi dali o tome konkretno mišljenje. Ali mi upravo i sa platformom izlazimo da na neki način pošaljemo poruku i državnom rukovodstvu da ne može da obmanjuje narod da je sve završeno, da je sve okončano, da nema prostora, jer nije tako. Naši saveznici, ljudi koji istaknuti intelektualci i države koji poštuju integritet Srbije, su svesni da se prilike menjuju i da će Srbija moći da zaštiti svoje interese na Kosovu i Metohiji. Demografska slika na Kosovu i Metohiji nije kakva se predstavlja ovdje u medijima. Na Kosovu i Metohiji ne živi 2 miliona Albanaca. To je jedna zabluda. Oni se sele, njihov prirodni priraštaj je opao. Mnogi su nezadovoljni jer žive kao sirotinja, nemaju uslove za lečenje, nemaju uslove za elementarne potrebe, nemaju gram ljudskog dostojanstva. Obogatio se samo jedan narkokartel. Drugo, ono što mi jako podlačimo, mi imamo prijatelje na istoku i na zapadu. Mi, recimo, sada naši prijatelji iz Slobodarske partije Austrije postaju vladajuća partija u samoj Austriji. I verujemo da ćemo, zahvaljujući kontaktima koje imamo sa partijom gospodina Štrahija, koji je izrazito orijentisan u skladu sa našim interesima prema Balkanu, da ćemo moći i tu da poradimo na nekoj vrsti lobiranja, da Austrija u nekim narednim korancima, ako bar ne povuče priznanje, ono bar da povuče ambasadora iz Prištine. U Češkoj, evo, recimo, održat ćemo početkom godine konferenciju sa prijateljima Srba na Kosovu i Metohiji, sa Česima,
koji pokreću tamo inicijativu da Češka povuče priznanje, jer je predsjednik Miloš Zeman rekao da nikada neće akreditovati ambasadora u Prištini. Dakle, tu već imamo polarizaciju političkog sistema i postoji prostor da i Češka povuče priznanje. Mi smo krenuli u jednu sveobuhvatnu diplomatsku ofanzivu, mislim na zavetnike. Znači, mi obavljamo posao koji bi trebalo da obavlja Ministarstvo inostranih poslova. Ministarstvo inostranih poslova, nažalost, je propustilo niz šansi i prethodne i aktuelne vlasti. Ne da su propustili šanse, oni su radili bukvalno protiv interesa Srbije. Što iz neznanja, što iz činjenice da su ucenjeni, što iz činjenice da su oni infiltrirani u redove naših državnih institucija da rade protiv Srbije. Mi sada u ovom trenutku možemo da uradimo dve stvari. Prva je da kažemo, evo, vi ništa ne radite za Kosovo i Metohiju, vi ništa ne radite za Srbiju, da stalno kritikujemo, a druga je ovo što mi radimo. Svakako smo svesni da kod njih izostaje i volja i snaga i odlučnost, ali mi nećemo da skrstimo ruke i da budemo dežurni pljuvači, već mi radimo, mi nastavljamo našu ofanzivu, mi se trudimo da obiđemo što više zemalja. Preveli smo platformu na nemački, na ruski, na engleski, na francuski, na arapski čak, jer hoćemo da obiđemo sve ambasade i sve one države gde postoji prostor da uzmu u obzir našu platformu. Evo, ja samo ću kratko završiti. Ruska federacija i njeni zvaničnici su našu platformu ocenili kao jedan vrstan dokument, kao jedno osveženje. Kada je u pitanju Kosova i Metohije, oni će održati okrugli sto gde će razmotriti našu platformu i poslati i svoje savete i dopune, a ja verujem da će naša platforma postati temelj i njihove strategije prema Balkanu i prema Kosovu i Metohiji. Mi recimo nekoga na telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje. Halo. U programu ste, izvolite. Htela bih da pitam gospođicu Milicu, zavetnicu, kada je Vučić ušao u koaliciju sa Ramošim Haradinajem, zašto su ćutali i oni i obraz i sve? Niko nije, uopšte nisu izašli na ulice da se pobune. Jer dok smo mi ratovali za Kosovo, on je dobio stan od države, a mi smo išli tamo ginuli. Zašto o tome? Zavetnici, to su budalaštine čitava i oni i obraz, njih sve Vučić plaća. Oni su se samo tako, eto, bez veze, samo ih Vučić plaća. Zašto niste izašli da protestujete kad je Vučić ušao u koaliciju s Haradinajem? Evo, Hvala što ste se javili. Hvala na pitanju. Je vas plaća Vučić? Pa ne, to je, mislim, smešno. Sada neko, zato što nije organizovao jedan protest, organizovao 99 protesta, je nedovoljno angažovan. Znate kako, mi smo napisali naravno niz saopštenja na temu Ramuša Haradinaja i koalicije koju svakako osuđujemo i smatramo da je skandalozna. Nije mi poznato da li je organizacija Obraz osudila, verujem da jeste. Ali mislim da u narodu nema kondicije za neka protestna okupljanja i da protestna okupljanja ne bi bila sama po sebi ni produktivna. Zato što oni i idu na kartu nekog razvodnjavanja energije i uopšte obesmišljavanja i protestnih aktivnosti. Ja moram kažem da smo mi prva organizacija koja je izašla na ulicu kada je potpisan Briselski sporazum. Znači, kada su pravljeni začeci ovoga što se sada dešava sa vladom Ramuša Haradinaja. Uzrok je Briselski sporazum. Znači, to je prvi korak koji smo svi morali da osudimo. Mi smo te večeri još izašli kada je potpisan i nastavili sa protestima narednih dana. Nažalost, tada nismo naišli na neku širu podršku od strane ostalih političkih opcija koje su verovale da je taj Briselski sporazum dobra stvar. Sada se ispostavilo da nije. I to će sada priznati čak i neki predstavnici rukovodstva. Što se tiče vlade sa Ramušom Haradinajem, svakako, ja sam na vašoj televiziji o tome govorila, gostujući kod gospodina Miloša Stojkovića, da je za mene to uvreda i za sve žrtve, da je to pre svega davanje legitimiteta lažnoj državnosti i da je za mene apsurdno da se mi nadamo da je Ramuš Haradinaj sada promenio odelo i odjednom postao zaštitnik Srba. Videli smo skoro njegov intervju za Deutsche Welle gde on odbija da kaže koliko je uopšte i Srba pobio i kakve je zločine vršio, zato što nema čak mogućnosti ni da pred kamerama obmane ljude jer je svestan šta je radio i to i priznao u knjizi i ne može samog sebe demantovati. A to što njega Haški tribunal oslobodio krivice, to ne znači da mi treba odluku Haškog tribunala da prihvatimo kao relevantnu. Vreme će pokazati da je koalicija sa Ramušem Haradinajem pogrešna i da on i ta vlada i uopšte učešće Srba u toj vladi ništa neće doprineti jednom običnom životu građana na Kosovu i Metohiji. Dobar dan, poštovanje. Hvala. Dobar dan, poštovanje. Pozdrav za vas i za vašu gošću. Hvala. Drugo bih želeo da čestitam svima koji slave Svetog Nikolu. Hvala. A drugo moram da kažem, da se apsolutno slažem sa prethodnim gledaocem koji se uključio, znači taj pokret zavetnici, evo, znači apsolutno se slažem, znači
to nema nikakve veze, znači to se zna, to je ona, gospođica Milica je nastavila onu politiku Miše Vacića, znači to su lažni opozicionari, ono. A kako vi znate da li njih plaćamo? Protiv, što sad ne napravite, na primjer, NATO skup protiv NATO-a, kao 20.000 ljudi, što sad, na primjer, nego ćutite, ono, dobili ste lovu, ono, pazite, pazite organizaciju koju čini muž i žena, ono, i nema... Jel mogu ja vas da pitam nešto? Ajde, pitajte slobodno. Kako vi znate da je neko dobio novac da se ponaša ovako, onako, ili da propagira neke, ili imate neki, bilo kakav dokaz? Koliko ste puta gostovali kod Vladimira Đukanovića na televiziji Pink, na televiziji Novosadska, kod Vukašinovića, kod Pana Jotovića, koliko puta? A neke organizacije... Je to dokaz da je neko dobio neki novac, mislim? A ne, kako? Ne, ja vas pitam, gospođica Milica, odakle, na primjer, kao, pa slušao sam je juče šta priča, to nema veze, ono, kao, oni opozicionari, ono. Znači, Vučić nam izdaje Kosovo i Metohiju, oni ćute, ono. Ne čutimo, mi smo izašli jedini sa platformom oko Kosova i Metohije, ja gostujem na svim televizijama, ja gostujem čak i na N1 televiziji koja je CNN za Balkan, ja gostujem i dajem izjave za irske medije, pa nisam Irac i ne plaćaju mi Irci, mislim, to je toliko apsurdno. Znate šta je ovde uzrok svemu ovome? Zbog čega se javljaju takvi komentari? Mi nismo naprosto želeli da pristanemo na tu polarizaciju političke scene između vladajuće strukture i ovih bivših vlasti koji su pre svega u jednom trenutku bili predvođeni od strane Saše Jankovića. Znači, mi ne želimo da budemo deo opozicije koju predvodi Saša Janković. I mi jednostavno smatramo da... A želite li da budete deo vladajuće koalicije? Ne, mi kažemo, znači, mi ne želimo da budemo deo vladajuće koalicije. Mi smo opozicija. Mi smo opozicija. Ali mi nismo opozicija Saše Jankovića. Jer to nije nikakva opozicija. To je bukvalno kadrovska promjena, šminkerska promjena. Evo, aktuelni režim je ostavio u svojim strukturama kadrove bivšeg režima. Iako je glavna poruka bila da oni dolaze kao neka vrsta osveženja i da će oni promijeniti sve te ključne kadrove. Oni to nisu uradili. Dobro, to nam je jasno. To je nama svima jasno. I sada mi treba da odemo u opoziciju samo sa onih kadrovima koji su nezadovoljni time jer se u ovom režimu nisu uhlebili i nisu pronašli svoje mjesto pod suncem. To za nas nije opozicija. Za nas je opozicija neko ko je svakako evroskeptičan, ko je deklarisano protiv NATO pakta, ko je za saradnju sa zemljama BRICS-a, ko je za okretanje našim državnim i nacionalnim interesima. Dobro, i još je jedna ključna stvar. Pa znate kako, jako je malo takvih organizacija u Srbiji. Pre svega mislim, stranka. Pa evo recimo da je najbliže našem polu, recimo Demokratska stranka Srbije, koja također nije pristala da se prikloni ni jednom ni drugom bloku. Dakle, nije pristala da bude deo opozicije Saše Jankovića, da ide s njim na proteste, a nije pristala ni da trguje sa režimom Aleksandra Vučića. Mi nismo, ja sam malo pre rekla, mi nismo pokret koji će da sedi i da po ceo dan kritikuje ni vlast ni opoziciju. Mi se bavimo sobom, bavimo se Srbijom. To što neki ljudi nemaju dovoljno političke pismenosti da to shvate, jer su navikli da učestvuju u tim šablonima. Dakle, ili ćeš da budeš ostrašćeni protivnik jednih ili drugih i da se baviš samo sa njima po ceo dan, ljudima je toga preko glave. Znači, ljudi žele da vide da se neko zaista bavi, da nudi neka rešenja, da je drugačiji, da kaže da, ja se ne slažem s ovim, ali pre svega nudim rješenja, nudim alternativu, nudim drugačiji koncept. Imate ideju, Milice, moram prosto da vas pitam. Zašto ljudi misle da ste dobili neki novac od Aleksandra Vučića i vi ovi iz obraza i da prosto zastupate na neki način njegove interese, ali da glumite to u narodu i da se predstavljate kao opozicija? Zašto je došlo do toga? Da li možda nekom odgovara da plasira tako neke priče? Pa naravno da odgovara, zato što evo ja ću reći jednu stvar. Mi smo se vratili iz Ruske dume pre dva dana, objavili smo vest o tome. Nama je u roku od nekoliko sati stiglo 941 prijava naše Facebook stranice. Nama je stranica ugašena. Dakle, tako je. Trajno nam je ugašena. Mi smo uložili žalbu administraciji Facebooka u Zagrebu, pošto se administracija za Balkan nalazi u Zagrebu. Oni su nas odbili, prebacili su nas na San Francisco i taj proces traje. To se nije prvi put desilo. Nama se to desilo pre nešto više od 6 mjeseci. Ugašena nam je stranica od 50.000 pratioca. Obarani su nam sajtovi, blokirani su nam profili. Tog trenutka je bilo
2000 prijava. Znači, orkestrirano je neko usmerio aktivnosti protiv našeg grada i protiv naše Facebook stranice. Mi u ovom trenutku nemamo čak ni Facebook stranicu. I onda neko postavlja pitanje gde vi gostujete. Gostujemo tamo da nas pozovu. Zato što je nama važno. Mi pričamo isto i ovde, na ovoj televiziji koja ima neku vrstu opozicionog kursa i na televiziji poput Pinka, gde sam ja bila samo jednom u poslednjih dve godine. Znači, ne znam uopšte zašto se to spočitava. Ja sam na Pinku bila samo jednom i to u emisiji koja nije politička. Dakle, na Pinku koja je prorežimska televizija, mi pričamo svuda. Dakle, mi imamo naše stavove koji su svuda isti. Znači, mi nemamo jednu priču za opoziciju i drugu za vlast. I tu u ostalom, evo, naš kredibilitet koji smo stekli dovoljno govori činjenica da smo jedina stranka koja je primljena u Ruskoj Dumi. Ja zaista pozivam sve te druge koji tvrde da su opozicija ili da su vlast i da su rusofili, evo neka oni zavrede toliko poštovanja i toliki integritet da i oni dobiju takav prostor za tako nešto. Besmisleno je uopšte... Ja ne pripadam onim ljudima koji žele da odgovaraju na stvari koje su besmislene. Znači, mi imamo svoj kurs, vreme će pokazati, uvek smo tu bili da kritikujemo. Tadašnje anti-NATO demonstracije koje smo mi napravili, upravo su bile antirežimske, zato što je tada vlast u Srbiji pravila korake ka približavanju NATO paktu. Mi smo tada izveli ljude na ulici. I sada neko spočitava, pa zašto niste sada? Pa zato što u ovom trenutku, pa svi znamo da nije klima za tako nešto. Svi znamo da je to loš trenutak za tako nešto. Evo, ja zaista pozivam sve te ljude koji misle da je to lako izvesti demonstracije, povesti tako ljude, neka oni to učine, a ne da upiru i da pokazuju, prebacuju odgovornost na nekog drugog zašto on nije. Ima tih mnogo stranaka u Srbiji, pa nisu jedino zavetnici dužni da prave ove demonstracije. Pa vidite da misle da jeste. Pa izgleda, da. Zato što smo mi uvek prvi, pa izgleda spala knjiga samo na nas. Dobar dan, poštovanje. Dobar dan. Ajde, čujemo kako mišljenje vaše. Ja zovem iz Lazarevca. Šta kažete? Zovem iz Lazarevca. Poštovanje, ja kako u Lazarevcu? Pa lepo, lepo je u Lazarevcu. Ja želim da vas pozdravim i samo sam hteo da prokomentarišem ono gledalac što se malo prijavio. Dobro. Mi u stvari od 2000. godine imamo stalno loše iskustvo sa nekim navodno opozicionim strankama ili partijama, tako da je u stvari do sada sve bar bilo velika prevara. I zato u stvari se to tako i posmatra. A inače, ako vi, gospođice iz Zavetnika, to radite, to što pričate, ja vam odajem priznanje i svaka vam čast. Inače sam ja za vašu istočnu politiku, tako da samo nastavite, ako vi to radite iskreno i od srca. Hvala. Da. Hvala vama što ste se javili. Nekako uvijek se postavlja to pitanje, ako bi to tako, ako da. Dobro, ja to razumem, ja ljudima ne zameram. Eto, kažu da su bili prevareni mnogo puta, da su se pojavljivale te zaista lažne opozicije i to imamo prilike da vidimo i sada na političkoj sceni, ako pominjemo Čanka, Čedu Jovanovića, pa i neke druge koji su se dojuče zaklinjali za zemlju Rusiju i tako dalje. Pa od Vuka Draškovića to je krenuo. Pa, da. Ja potpuno razumem građane. Oni su svakako skeptični, imaju pravo da budu skeptični. Znači, svi smo mi izvarani i svi smo mi, ja da nisam skeptična, verovatno bih se priklonila nekoj drugoj političkoj stranci, odavno ne bismo formirali Zavetnike 2012. godine. Mi smo i upravo i napravili da smo mi želeli da se priklonimo nekoj stranci koja ne radi dobro za Srbiju. Mi bismo odavno tamo bili na nekim funkcijama državnih sekretara. U kojoj biste stranci onda bili? Pa ne, kaže, bilo kojoj. Pa dobro, u kojoj biste bili? Onda bi mi bilo u tom trenutku potpuno nevažno, jer su one za mene sve iste. Verujte mi, to je jedan isti šinjel, isti obrazac. Mi smo želeli da ponudimo nešto drugo. Izabrali smo najteži put. Mi smo napravili organizaciju bukvalno samostalno, znači od nas 20 koji smo se okupljali i pomagali narod na Kosovo i Metohiji, otvarali ovde neke teme koje niko drugi nije smeo, danas smo postali faktor koji napadaju. Znate kako, kad vas neko napada, to je znak nekog uspeha. Mi se spremamo sada i za beogradske izbore. Mi na te izbore da želimo da pripadamo tim nekim starim političkim olupinama, mi bismo se priklonili ili vladajućoj listi ili ovoj listi oko Đilasa. Za nas postoji znak jednakosti između Vesića i Đilasa. Mi tu uopšte ne pravimo razliku. Znači, to je za nas isto ruho.
Mi nudimo novo nešto. E sada, naravno da treba vremena da građani steknu poverenje, ali ja ću samo reći jednu stvar. Mi u ovom trenutku trpimo udarce i od te kvazi opozicije i od vlasti. Nama je recimo vlast uskratila pre 20 dana salu opštine Voždovac da organizujemo tribinu koja nije bila politička, koja je bila posvećena 105 godina od oslobođenja stare Srbije. Znači, želeli smo da obeležimo jedan istorijski datum. A šta vam loše radi opozicija? Pa, evo upravo se govori o tim nekim spinovima, dakle o nekim podmetačinama. Na neki način oni tom politikom nas pokušavaju da privuku na svoju stranu. E sad ja vas, Milice, morate biti, imate vi dokaze za to. Zašto? Pa da, pa postoje izjave zvanične, naravno, pa oni o tome govore u emisijama, nije to ništa sporno. I to je legitimno. Oni imaju pravo da na nas upiru prstom jer oni pokušavaju nas na neki način da ukalupe u taj njihov opozicijalni blok. Onda možemo da kažemo da je legitimno i kada se neko pita da li ste od Aleksandra Vučića dobili. Ne, pa ja naravno da je legitimno, ja nijednog trenutka, zato i odgovaram. Ja sam imala i dovoljno strpljenja i nadam se da sam i razjasnila to. Naravno da je legitimno. Uvek je legitimno, ne postoje glupa pitanja, postoje glupi odgovori. Ja samo imam problem sa zlonamernim ljudima, a kada se javi bilo ko od naših građana da postavi pitanje, ja ću uvek rado odgovoriti. Jer nešto nije jasno, naravno. Da, ali evo, hoću samo da kažem, neka neko kaže opštinu u kojoj su zavetnici na vlasti sa nekom partijom bivšeg ili sadašnjeg režima, svi oni dobro znaju na lokalnim samoupravama koliko puta smo i trpeli pritiske od jednih i od drugih i pokušavali su da nas uvuku u neke neprincipijelne koalicije, nigde nismo pali ni na jednom testu i to je svakako dokaz da smo ostali svoji. I uvek je najteže biti svoj jer onda kada niste ničiji i kada ste samostalni, onda ste meta brojnih napada. Da. Imamo neko na telefonskoj vezi, dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, ko je sa nama? Poštovanje takođe, ovde Ivan iz Beograda. Poštovanje, Ivan. To je svima sretna slava i praznici koji idu. Hvala. Kako se zove, nego pošto zavetnici najviše daju akcenat, da kažemo, na Kosovo. Mene, kako se zove, malo mi je muka ovo to što govorite za Haradina, što je napravljena policijska sa Haradinem, kakve to veze ima. To je po meni veoma dobar strateški potez koji je napravila naša vlada posle dugo, dugo vremena, da je prebačena lopta na njihov teren, da sami šiperi dole prave problem i da su faktički oni remetilački faktor, a da nismo mi nikakav remetilački faktor i samim tim imamo vremena da lobiramo i da se nametne neko naše rešenje, neko naše viđenje. To što mnogi govore da se menja strateška pozicija istog-zapad, jeste, ali dok istog bude mogao ovde kod nas da bilo šta radi, morat će da prođe mnogo, mnogo vremena, a čak i kontinentalna deo Evrope, koji inače pokušava da demontira NATO. Dokle god NATO je postoji, mi smo u ozbiljnom problemu jer smo zaokruženi NATO. A u pitanju je demontaža NATO. A problem sada, zašto sada se vodi dijalog i ove ostale stvari, jeste zato što postoje žarišta na kontinentalnom delu Evrope gde mogu Engleska i ova duboka američka administracija da izazove sukobe, što neće na dobro da izađe, može da izazove treći, peti rat ili nuklearni rat. I mora sa veoma velikom pažnjom da se priđe u rešavanje probleme kao što je Katalonija, kao što je i Kosovo, kao što je i Bosna. Jer ne zaboravite da je Bakir Izetbegović dao onu izjavu kad su britanske snage bile u Bosni na vežbi koju su proglasili kao... Mislite na ovu poslednju izjavu? Da. Da, to je dogovoreno za medijski podignac. Engleska vojska je bila u vežbi u Bosni, samo još da vam ovo kažem. Bila je u Bosni i to hoće da nazovu za brzo reagovanje u slučaju sukoba u Bosni. Znači da Englezi već ciljaju da mogu da izazovu neke sukobe čak i u Bosni samo da bi otežali kontinentalnoj Evropi, da bi izazvali raspad Evropske unije i da bi sačuvali NATO kao jedinicu kao što je bilo 90. godina. Hvala, doviđenja. Hvala, Ivane, doviđenja. Koalicija sa Ramušem Haradinajem sprečava kontinentalni rat. To je zaključak. Pa. Evo sad ste videli recimo neko ko podržava vlast, je li tako? Znači isto se ne slaže s našom politikom. Ja vama samo dokazujem da smo mi izgleda kuća na sred puta. Mi zavetnici imamo sudbinu Srbije između istoka i zapada. Kuća na promaj, znate da, pesmu. Kuća na promaj, da. Ne slažem se sa ovim da je koalicija sa Ramušem Haradinajem brana nečemu takvom. Naročito šta je tu opazno? Da su Srbi na lokalnom nivou sami se organizovali i na neki način
zbog tih zaista teških okolnosti u kojima žive napravili neku vrstu koalicije, to je jedno. Kada Beograd stane zvanično iza toga, to je jako opasno. Znate kako ja čujem, recimo na Radio Televiziji Srbije, na Pinku, na Studiju B, kažu kosovski premijer Ramuš Haradinaj. Dakle, ne postoji prefiks takozvani premijer, samoproglašeni, nametnuti, secesionistički. Znači, već se tu stvara kroz taj terminološki rat nekakav utisak da je on legalan. Mislim da ova priča... A nemoguće da niko ne obraća baš pažnju na to. Obzirom na to da se mediji danas u Srbiji toliko kontrolišu od prvog do posljednjeg minuta vesti kako na privatnim, tako i na državnim televizijama, pa sad baš da promakne da li je neko kosovski premijer ili takozvani kosovski premijer, ima razliku. Nije to nikako slučajno. Terminološki rat je jedan jako ozbiljan rat. Oni su pre svega izvlačili Metohiju iz naziva Kosovo i Metohije iz autonome pokrajine da bi sveli na Kosovo. Znači, mi tada nismo reagovali i sada opet podmeće nam se da brišemo taj prefiks takozvano. Ja ću samo reći, koliko mi dozvolite, šta su naše mere. Gospodin koji se javio, koji podržava politiku aktuelne vlasti, ne shvata da, uprkos tome što Srbija, naravno da treba da napravi neku vrstu kupovine vremena i da treba da se potrudi da prolongira neke pritiske i da izdrži te pritiske. Međutim, s druge strane, naša situacija je mnogo komotnija od one kakva je bila 99. godina. Mi smo uprkos tome 99. izdejstvovali rezoluciju 1244. Evo ja sada postavljam pitanje. Zbog čega niko više iz državnog rukovodstva Republike Srbije ne pominje reč rezolucija 1244? Ta reč kao da je zabranjena, kao da... Zbog čega? Pa zato što pokušavaju, oni su svesni da prema rezoluciji 1244 Srbije je jedini, sa međunarodnog gledišta, međunarodnog prava, jedini subjekt uopšte suvereniteta na Kosovo i Metohiji. I to je neupitno. I ona nama otvara prostor da mi vratimo jedan deo naše vojske, da čuva naše manastire, da čuva naš narod. Jer mi smo zabrinuti za bezbednost tih ljudi. Pogledajte kako su svakodnevno suočeni sa pritiscima, kako se hapse, kako im se sudi. Dole je potpuno, dole ne vladaju zakoni, dole vlada jedno kao ubojstvo i kriminal. S druge strane, rezolucija 1244 podsjeća da Srbija ima na neki način i obavezu da u narednim koracima obnovi svoj suverenitet. I njima je mnogo lakše da oni pod pritiskom i Brisela i Vašingtona rezoluciju 1244 skrajnu i da sada pokušavaju nekakvim briselskim sporazumima da zamene ono što je trebalo da bude rezolucija 1244. To se pokazuje kao neuspešno. Mi moramo da budemo svesni jedne stvari. Albanci ne žele da se zaustave na pitanju Kosova i Metohije. Njihove pretenzije su daleko šire, daleko veće i složenije. Oni uveliko objavljuju mape Velike Albanije, oni uveliko rade na prelivanju svojih ekspanzionističkih namera u Pčinskom i Topličkom okrugu. Mi smo se u platformi i na to osvrnuli. Mi smatramo da država Srbija mora da poradi na jačanju geostrateškog centra Vranje. Znači, Vranje je veoma važno za nas. Pre svega ono etnički srpsko, drugo ono ima i kulturološki značaj, strateški značaj i Srbija bi na taj način mogla da kontroliše prilike u takozvanoj Preševskoj dolini, kako oni nazivaju, ako je to u suštini Vranjska kotlina, ali to je opet taj rat terminologije. Takođe, imamo tvrđavu sever. Dakle, mi moramo da u potpunosti kontrolišemo prilike na severu Kosova i Metohije, gde je srpski živalj dominantan. Samo tako ćemo uticati i na Metohiju i na naše enklave. Povlačenje naših institucija, dozvoljavanje da takozvano Kosovo postane član brojnih međunarodnih organizacija, to je korak ka de jure priznanju. Ostalo je još da im damo stolicu Ujedinjenim nacijama i ostalo je da se Srbija saglasi sa time... Pa i to se prognozira, će se dogoditi 2018. Prognozira se, ali evo mi zaista i zato i ulažemo napore da stvarno opomenemo državno rukovodstvo da se ne igra sa takvim stvarima. Znači, tu ne postoji o suverenitetu, ne sme da se pregovara. Da li je situacija na Kosovu i Metohiji teška? Naravno da jeste. Pa nismo mi odrasli na beogradskoj kaldrmi i samo gledali u zidine Beograđanke i u fontanu na Slaviji. Pa mi idemo na to Kosovo i Metohiju, pa mi znamo šta se dole dešava. Mi znamo kakvi su uslovi, to jest ne uslovi za Srbe. Ali ako se Srbija povuče u potpunosti sa Kosovo i Metohije, tek onda neće moći da zaštiti srpski živalj. I to je ta teza ovde, dajte da se mi povučemo da bi zaštitili Srbe. Pa kako da ih zaštitimo ako smo se skroz povukli? Čime ćemo mi onda sutra u krajnju ruku politički i da ucenjujemo tu Prištinu ako sve predamo? Šta je još jedna opasna stvar? Otvara se poglavlje 30 o pristupu ka Evropskoj uniji. Poglavlje 30, ako Srbija zatvori, ona će poništiti sporazume o slobodnoj trgovini sa Rusijom i sa Kinom. Da li smo svesni
šta će to značiti za našu privredu? Da li smo svesni kakvo tržište gubimo? Da li smo svesni da Evropska unija nikada neće moći nama da nadomesti ono što imamo u sporazumima o slobodnoj trgovini sa Kinom i sa Rusijom? Znači, mi ćemo postati bukvalno jedno smetlište u okviru Evropske unije za skladištenje njihove robe loše kvaliteta i za eksploatisanje radne snage. Dakle, mi smo zato evroskeptici, mi smatramo da Srbija svakako ne treba pravi nekakve radikalne rezove, da podiže neke gvozdane zavese ka zapadu, ne, taman posla, ali budimo svesni da je to propao koncept, da se Evropska unija, evo, imamo sada i niz dokaza i izbora i Brexita koji dokazuju koliko se stvari u Evropskoj uniji menjaju i da Srbija nema razloga da srlja ka tamo, a naročito što su uslovi za tako nešto veoma skupi i što nijedna država ne bi bila spremna tako nešto da plati, a ja duboko verujem da će u narednih nekoliko godina Evropska unija doživjeti potpuni krah ili će biti primorana na jednu sveobuhvatnu... Da nećemo dočekati tu 2025. godinu. Tada se postavlja pitanje zašto bismo mi sada ugrozili naše interese i ekonomske i bezbednosne i uopšte naš suverenitet zarad nečega što neće postojati. To, nažalost, vi ne možete da mi odgovorite. Ne mogu, ali zato izlazimo na izbore i kandidujemo temu i zato se trudimo da naša politika bude sutra zvanična politika državne Srbije. Milice, čini mi se da je pitanje vremena. S jedne strane idete u Češku, ako se ne varam, jer smo pričali o Češku, je li tako? Tako je. Austrija i tako dalje, a sa druge strane neko radi potpuno suprotno od onoga što radite vi. Da li je to pitanje samo vremena? Ko će pre, ko će brže delati? Da, pa dobro, na nama je da se trudimo ono što mi možemo. U svakom slučaju ja se nadam... Da li potiru se, je li tako, da, potezi pa potiru vaši? Se pojedine stvari se duboko potiru. Naravno, mi pozdravimo odlazak u Rusku federaciju, ali hoćemo da vidimo rezultate toga. Odlazak u Rusku federaciju zarad fotografisanja ne znači ništa. Mi hoćemo da vidimo adekvatne korake, hoćemo da vidimo da li će pozvati Rusku federaciju da se uključi u pregovore. Zašto Priština potpuno zove slobodno Amerikanca, a mi se kao nešto ustručavamo? Zašto se ustručavamo? Ajde mi da kažemo, ako vi zovete Amerikance kao mentore pregovora, zovemo i mi Rusku federaciju i Narodnu republiku Kinu. Mi činimo sve što je do nas. Mi smo vanparlamentarna stranka. Neka bilo koja stranka koja ima minimum sličnih stavova kao nas uradi 15% onoga što smo mi uradili u posljednje vrijeme za Kosovo i Metohiju, uopšte za afirmaciju naših interesa na međunarodnom polju, napravit ćemo veliki rezultat. Ovo što mi radimo je jedan vid pritiska na vladu. Znači, nije to baš ni njima zgodno kada se stvori jedna vrsta alarme, kada se probudi javno mnjenje, kada se ljudima objasni i pokaže da postoji prostor. Nije ni njima baš lakši put ka tome da objasne da je sve gotovo i da pokušaju da ubede ljude. Znači, svaki medijski prostor mi koristimo da ljude upoznamo sa tim, da pošaljamo poruku vlastima. Ja se iskreno nadam parlamentarnim izborima na proleće. Mislim da je nedopustivo da se neki koraci prema Kosovu i Metohiji prave ukoliko ne bude parlamentarnih izbora, jer, ali da to bude tema izborne kampanje, a ne da tema budu investicije, fabrike, pa posle da se preda Kosovu i Metohiji. Ne, neka bude tema Kosovu i Metohiji, politika prema Kosovu i Metohiji, neka svaka stranka izađe sa svojim stavom, pa građani neka budu ti i neka odluče. Mada ja mislim da... A to je tema o kojoj se ćuti, evo, i u predizbornoj kampanji. O svemu se priča, osim o Kosovu i Metohiji, zato što je teška tema i zato što znaju kakve poteze su... Pa težak je odgovor, možda. Težak je odgovor, da. Ali mi se trudimo da tu temu otvorimo. Ne postoje glupe teme, postoje samo glupi odgovor. Da, tako je, to smo malo prekonstatovali. Ali, znate kako, mi smo tu temu otvarali kada su oni pričali o nekim drugim stvarima, zato što je to za nas najvažnija tema. Ne samo zato što smo mi nastali kao neko ko je obnovio ideju Kosovskog zaveta i svega ostalog. Mi smo politička stranka koja ima program po svim pitanjima. Dakle, mi se bavimo ekologijom. Evo sada naš odbor za ekologiju deluje u vezi sa neprilikama sa kojima se suočavaju građani Pirota, kojima pokušavaju da otmu resurse i tako dalje. Pa i time se bavimo. Pa se bavimo, recimo, pričom oko demografske slike, oko činjenice da je ove godine pojavila se informacija da je rođeno najmanje beba još od Prvog svjetskog rata. Znači, to su ozbiljne stvari i alarmantne. Znači, to je nešto što je posljednji trenutak da nešto uradimo. Pa se bavimo, naravno, i najvažnijim socijalnim pitanjima. Ali, zašto se bavimo Kosovo i Metohijom najviše? Zato što je to ogledalo koliko je Srbija jaka kao država, koliko je Srbija spremna da zaštiti svoje građane, da li je Srbija bezbedna zemlja, da li je Srbija suverena zemlja i da li Srbija svoju politiku vodi tako što je dođe neki hojtiji i donese papir i kaže, evo, ovo sutra zastupate, ili Srbija svoju politiku kreira sama. Ja se bojim
da u velikoj meri našu politiku kreiraju neki razni zamenici sekretara, pa njihove čate, koje dolaze u Srbiju ovde u kaubojskom maniru i uslovljavaju nas. Za mene je bilo zaista strašno da je predsednik Republike primio zamenika pomoćnika državnog sekretara. To pokazuje da mi... Da li smo mu toliko na značaju i toliko medijskog prostora, prosto kao da... Tako je. Znači, nekom koji je očigledno imao ozbiljnu nameru, koji je sada postao i ambasador u Makedoniji, koji će se truditi i da uređuje prilike i u samoj Makedoniji. Znači, mi smo njemu ovde dali prostor, dali smo značaj. Pogledajmo druge zemlje, pogledajmo Kinu, pogledajmo Rusiju, pogledajmo Indiju, pogledajmo ostale zemlje kako se trude da nas tretiraju, kako šalju svoje najviše državne rukovodioce, a mi ovde dozvoljavamo da se neka tamo 16. liga njihovih birokrata ovde ponaša kao da su oni gazde Srbije, kao da smo mi ovde njihovi robovi, njihova radna snaga. Tako da, Kosovo i Metohija jesu odgovor na sva ta pitanja i šta je isto važno. Ako mi posustanemo na pitanju Kosova i Metohije, mi ćemo imati krizu i takva žarišta i u ostatku države. Jer pogledajmo kako se kriza na Kosovo i Metohiji probudila u Kataloniji, u Italiji, u nizu drugih zemalja. Tako isto bi se probudila i širom Srbije, bi smo mi pokazali da nismo sposobni da sačuvamo svoj suverenitet. Dakle, naša poruka je ne srljati u trajne dogovore, jer oni u ovom trenutku bi bili nepovoljni za Srbiju. Trajni dogovor je jedinstvena teritorijalna celovitost države Srbije, naravno, poštujući prava manjina, jer mi smo poznati po tome da poštujemo prava manjina u svojoj zemlji i na severu i na istoku i uopšte svim delovima Srbije, ali albanski narod može biti na Kosovu i Metohiji isključivo samo, mogu biti samo građani Srbije. Srbija se rezolucijom 1244 obavezala da im da širu autonomiju i to nije sporno, ali jedinstvo države je nešto što je neupitno. Da, šta očekujete od beogradskih izbora? Pa spremamo se za beogradske izbore. Izašli smo još pre 3 meseca sa našim štandovima, promotivnim materijalom, tribinama. Pripremili smo program za Beograd, pripremili smo gotovo i čitavu listu odbornika. Čula sam malo pre da ste razgovarali sa gospodinom Glišićem kako su zbiti manipulacije na izbornim mestima, krađe i sve ostalo. Mi svakako se trudimo da naša biračka mesta pokrijemo sa ljudima koji su upoznati kako se na biračkim mestima manipuliše izbornim rezultatom. Jer smo mi na prošlim izborima bili suočeni sa katastrofalnim... I tekako. Čak je to bilo više od onoga što smo mi mislili. Ali znate kako, nažalost, politika je danas jedna prljava arena. I ko toga nije svestan može samo da se ljuti. Mi moramo da se borimo da tako nešto sprečimo. I da se potrudimo da naši ljudi na kutijama koji budu radili na biračkim odborima budu zaista obučeni da ne dozvole da se bukvalno pred njihovim očima prekraje izborni rezultat. Jer nije tu stvar da će oni prekrojiti izborni rezultat zavetnika ili bilo koje druge stranke. Oni prekrajaju volju ljudi. I to je ono što mene negde najviše brine. Jer znate kako, ja sam bila suočena recimo sa time da na određenim biračkim mestima znam desetine ljudi koji su glasali za nas, radili kampanju za nas, trudili se, pomagali, zvali svoje porodice. Da, ili se pojavi recimo umjesto 22, pojavi se 2. Znači, nešto nije u redu. Precrtava se ta prva lista. I meni je zaista bilo žao zato što znam koji su taj ljudi uložili napor za naš rezultat i zaista su iz srca glasali, jer mi naše ljude ne kupujemo. Niti imamo čime da ih kupimo i kad bismo imali ne bismo. Pa dalih para što vam Vučić daje. Da, pa eto, tolike pare, a skromne financije, šta da vam kažem, ostali smo bez stranice na Facebooku. Tako da vama hvala na ovom medijskom prostoru u svakom slučaju i nadam se da će biti prilike da otvaramo i budućnosti teme. Ja ću samo kratko još reći, 23. imamo okrugli sto u hotelu Moskva. Govorit će gospodin Goran Petronijević, advokat, gospodin Aleksandar Raković, analitičar, govorit će Danijel Igrec, magistar prava također. To su svi ljudi koji su tu da i dopune našu platformu. Dževad Galijašević, stručan za terorizam. Tema je naša platforma. Mi smo izašli sa time da ti vrsni srpski intelektualci dopune našu platformu, daju kritiku, daju sugestiju. To je bio naš stav, a da čujemo sada i njihov. Naši suštinski principi se poklapaju, naša poruka je jasna. Srbija ima daleko veće komocije, samo se nadam da će dobiti državno rukovodstvo koje će tu komociju uspeti da iskoristi. Hvala Milice. Hvala vam. Poštovani gledaoci, bilo bi ovo sve što smo vam pripremili za današnje izdanje emisije Uz jutarnju kafu. Mi se ponovo vidimo sutra u 10 časova. Još jednom srećna slava svima koji danas slave u svoje lično ime i u ime svih zaposlenih na našoj Balkan televiziji. Provedite prijatno ostatak dana. Doviđenja.